Znam da je mnogima seks tabu tema, pogotovo onim moralnim puritancima, čistuncima, koji smatraju da je seks nešto loše. Na ovim prostorima seks je smatran donedavno nečim prljavim, nečim lošim, pogotovo za žene. I stvarali su se dvostruki standardi, moram priznati, da muškarac, ako ima puno žena, on je frajer, on je mangup i to je cenjeno, a žena, ako ima dosta seksualnih partnera ili ako uopšte uživa u seksu, onda je ona okarakterisana na jedan pežorativan način, kao da je loša osoba, da je promiskuitetna, i to nije karakteristika samo naše zemlje, nego ovde u okruženju. Druge zemlje su prošle isto tu fazu, ali kod nas je to nešto malo duže zadržalo. Zbog istorijskih razloga, jer su tu bili neki narodi drugačije kulture dosta dugo, pa su doneli te neke svoje običaje i ti običaji su se zadržali. Sada prodire u ovo novije vreme, prodire sa druge strane neka druga kultura, globalizam, sad se te kulture mešaju, tradicija i nova shvatanja, i sad je to konglomerat svega i svačega. Vidite, kad posmatrate istoriju u kontekstu nečega što je za čoveka jako dugo, stotine ili par stotina godina, to je za jedan ljudski život jako puno, ali ako posmatrate to kao tih 100 godina jedan trenutak u istoriji, onda ćete shvatiti da s jednog višeg filozofskog nivoa da 100, 200, 300 godina nije ništa. Nije ništa spram celokupne ljudske istorije. I vidite kako su tu uplivi civilizacija i različitih kultura, kako su modelovali ovde stanovništvo i opšte javno mnjenje i ljudsku svest. Sad je stav o seksu počeo da se menja, ali ljude golicalo razmišljanje o seksu i upražnjavanje seksa. Te hajde da vidimo sada, kad već pričamo o seksu, kakve sve vrste seksa postoje. Prvo, zašto se upražnjava seks? Sad će svi da kažu zbog prokreacije, zato što da bi ljudi imali decu. E pa nije tako. Znači nije tako. Ljudi ne upražnjavaju, odmah ja da vam kažem, ljudi ne upražnjavaju seks u većini slučajeva da bi imali decu. U retkim slučajima, baš kad planiraju, kaže, e sad, na šta, sad ćemo imati seks da napravimo dete. To je u 10% slučajeva. U 90% slučajeva ljudi imaju seks zbog zadovoljstva. I životinje imaju seks zbog zadovoljstva. Životinja čak uopšte nije ni svesna da će kao plod seksualnog odnosa između njih da nastane potomstvo. Uopšte nisu svesne toga. Njih vodi nagon. Vodi ih nagon za zadovoljstvom, odnosno za otklanjanjem napetosti i nezadovoljstva zbog te napetosti. Pa onda u tom otklanjanju ljudi to posmatruju kao zadovoljstvo. Znači, prvi razlog zašto se seks upražnjava je zadovoljstvo u seksu, zato što ljudi imaju iskustvo da im je lepo kad imaju seks, odnosno lepo im je kad otklanjaju tu napetost. Znači, zbog otklanjanja napetosti, odnosno zadovoljstva, ljudi imaju seks. Ajde da kažemo, to je seks iz potrebe. Imaš potrebu da jedeš, imaš potrebu da spavaš, imaš potrebu za seks. To su nagoni. Nagoni nam izazivaju nelagodu. Nagoni nam izazivaju nezadovoljstvo i mi moramo da otklonimo to nezadovoljstvo da nam ne bi bilo loše.
I kad ga otklonimo, mi osjećamo olakšanje. I kažemo, ovo, ali sad lepo, sad osjećamo olakšanje, nemamo više taj pritisak. I to je onda nazovi zadovoljstvo. To je prvi vid seksa, seks iz zadovoljstva, odnosno iz potrebe. Broj 1. Seks može da se upražnjava, zašto još? Može da se upražnjava iz dosade. Bilo je slučajeva, ne bilo je slučajeva, nego ima mnogo slučajeva, da ljudi jednostavno misle, eto, to tako treba. Uopšte nisu ni svesni, nemaju seksualnu želju. Nego, eto, tu su, muško i žensko, sede, dosadilo mi da gledaju televizor ili ne znam šta, i mi se eto to tako treba. Aj kad smo već tu, ajde kaže da imamo seks. Dosadno mi je, pa da popune vreme. A znate kako, ono ima malo jedna ružna izreka kao seks je sirotinska zabava. Znači da bi, kad nemaju, recimo, ima tu neke istine, jele, ali ne bi se ja baš tako s tim složio, malo je ružna ovaj izreka. Kad nemaju čime da budu zaokupljeni nekim drugim stvarima, onda ljudi imaju seks. Znači seks iz dosade. Odnosno seks za zabavu. To je drugi vid seksa. Treći vid seksa je društveni rast i razvoj. Seks iz socijalnih razloga. To vam je komunikacija kroz seks. Napravio sam poseban jedan video o tome, možete pogledati. Seks kao komunikacija među ljudima. Znači, nit je u tom trenutku čovjeku dosadno, nit želi seks zbog potrebe, nego da bi komunicirao s nekim, da bi se bolje upoznao, odnosno da bi učvrstio to prijateljstvo ili poslovnu vezu ili u tom smislu nešto, ljudi imaju seks. To vam je kao kad poslovni ljudi sednu za pregovarački sto, pa pregovaraju, pa se opterete i onda odu poslije na večeru, pa popiju malo i pojedu da učvrste taj pakt, taj poslovni pakt, da učvrste nekako kroz tu relaksaciju. E tako mi sa seksom. Koliko često puta je bilo da ljudi, pogotovo u nekim poslovnim kompanijama, posle poslovnih sastanaka, da bi se opustili posle večere, onda imaju i seks. I time potvrđuju kao neko to prijateljstvo u poslovnom smislu. I to je građenje, znači, te socijalne, društvene karijere. I tu je seks jedan od elemenata kako se to učvršćuje, kako se to, ta konstrukcija gradi. To je znači treći vid seksa. On je povezan nužno sa ovim četvrtim vidom koji ću sad reći, a to je seks iz koristi. Najdrastičniji primer seksa iz koristi je naravno prostitucija. Neko prodaje svoje telo, obično žene, ali ne mora da bude, možda bude i muška prostitucija, naravno, ali uobičajenije ova ženska prostitucija. Te žene, odnosno prostitutke, koje se bave time, one upražnjavaju seks zbog materijalne koristi, direktno. Ovaj treći vid, u socijalnom smislu, učvršćivanje veza poslovnih, to isto iskoristi, ali nije tako flagrantno i direktno kao prostitucija. Prostitucija je direktno upražnjavanje seksa zbog materijalne koristi. E sad, obično te varijante, četiri varijante seksa, retko kad su u svom izvornom pojavnom obliku da nisu pomešane sa nekom drugom varijantom. Da je sad, recimo, samo seks iz dosade. Uvek bude primesa malo i ovih ostalih varijanti.
barem malo bude seksa iz potrebe. Ako je recimo ovaj socijalni seks za učvršćivanje socijalnih veza, tu isto bude primesa potrebe i uživanja. U prostituciji, dobro, uglavnom prostitutke ne uživaju nešto mnogo u seksu, pogotovo ako pod nekim, ne da kažem podmoranjem, ali one prisiljavaju same sebe da budu, ne znam, sa što više klijenata, da bi zaradili što više para. I naravno da im to ne prija. Ne bi vam prijalo ni da spavate 22 sata dnevno. Znači, prija da spavate 8 sati, ali da vas neko natera da ste plaćeni, da spavate što duže, da ležite u krevetu, i to vam ne bi prijalo. Sve što je ekscesivno, sve što je prekomerno, ne prija čovjeku. Ali i dozvoljavam da i u tim momentima seksa za korist, zbog koristi, i tu ima nekog užitka, ponekad. Tako da nijedna od tih varijanti seksa nije uvek samostalna, nego ima primese i ovih drugih. Eto, u ovom videu smo malo pričali o toj intrigantnoj temi seksa. Ona je još uvek intrigantna. I kad se sama reč seks pomene, kao što rekao na početku, moralni puritanci, čistunci, odmah im nije dobro. Ali tu greše. Seks je jedna prirodna stvar, i da nije seksa ne bi bilo ni nas. Ne bi ni vi ovo slušali, ne bi ni ja ovo pričao. I to vam je tako. Malo smo izanalizirali seks kroz prizmu da proniknemo malo, da vidimo u koje kategorije možemo da smestimo seks i kako da ga podelimo. Ali naravno, pošto je seks i ljubav, i to ide zajedno nekako, ali možda bude i razdvojimo, to ćemo napraviti poseban video o tome. Ljubav i seks, ili to ide zajedno ili ne ide i kako. Pošto pričamo, danas smo pričali o seksu koji je gulicava tema iz ove vizure, a u nekom narednom videu ćemo se osvrnuti na njega iz neke druge vizure, jer vidim na ovom mom kanalu koji je analiza raznih veza, vezica, ljubavi, raskida i tako dalje, ali i ozbiljnih. Neću da kažem da je ovo neozbiljno, ali i ozbiljnijih, ne toliko zabavnih tema, nekih filozofskih, možda i mračnijih i dubljih, vidim da vas ovo izrazito zanima. Ljubav, odnosi između partnera, preljube, raskidi, vidim da vas jako zanima kako povratiti partnera, a seks u tome svemu igra ključnu ulogu. Zato moramo prići seksu i toj temi, toj tabu temi, bez predrasuda i otvoreno pričati o tome. Dobro ste došli sa vašim komentarima u videu. Neću moći svakom da odgovorim, nemojte se ljutiti, jer nemam ja prostora tu dok vam ja to napišem, jer vidite koliko već pričam. A zamislite kad bi morao da vam pišem svakom pojedinačno odgovor, stvarno ne bi mogao to da postignem. Vi iznesite svoje mišljenje samo bez vulgarnosti. Znači, ovo je kulturan kanal, mi pričamo o nekim tabu temama, ali na kulturan način. Iznesite svoje mišljenje, sučelite se s drugima, ako imate suprotno mišljenje, napravimo jedan klub u kojem ćemo lepo komunicirati, družiti se i pričati o raznoraznim temama, da nam i razmenjivati ideje i da nam se iskristališu razmišljanja i da naučimo nešto jedni od drugih. Eto, toliko za ovaj video. Lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal. Vidimo se uskoro. Prijatno.